Ok. Pazi, slučila si, sve u redu. Jo, pa kao, bukvalno pa kao. E, da krenemo najavu sad, ovaj, kao da si u emisiji, znaš. Pa ja kažem ovako. Ćao ljudi, dobrodošli u Net Kulturno. Znate da sam ja možda najbrutalnija voditeljka koja se nalazi ovaj, na tom digital nebu, tako da ću vam danas priznati jednu groznu stvar kod sebe, a to je da pričam sa devojkom o kojoj sam imala najviše predrasuda. Mislila sam da je ona jedna razmažena devojčica koja samo ono je tu da bude slatka i to je to. I kao koja ona prosto ne želi da se cima ni za šta, ono bukvalno sve, kao da je sve ovako lepo pada sa neba. Mogu da vam kažem da sam prvi put na njenom live nastupu rekla sebi idiote. Jelena, kako te nije sramota, razumeš, da tako nešto govoriš. I onda sam shvatila da sam pogrešila, sad ću to da ti priznam. Drago mi je da si večera sa mnom ovde. Jao, pa hvala. Hvala i hvala što si ovako brutalno iskrena. Mislim da su sasvim normalne predrasude u ovom poslu, pogotovo kada počneš svoju priču u jednom takmičenju gde ti nemaš apsolutno kontrolu, po znacima navoda, ovaj, kako će te produkcija predstaviti i kako će neke stvari izgledati ispred kamera. Tako da, bilo mi je već tada jasno, u tadašnjem karantinu, da će biti dug put i da ne zapravo borba, po znacima navoda, tek kasnije čeka. Tako da, lepo je da čujem ovo. Prvo mi je bilo čudno kada sam se susretala sa takvim komentarima, a onda mi bude drago, eto, da je neko i promenio mišljenje. Suočavamo se svi sa ovom groznom trenutnom situacijom i onda ekipa stvarno prati sve ono što se dešava i ono što svi ljudi koji su na internetu kače konstantno i način na koji, da kažem, ohrabruju sve ove ljude koji prate preko digitala sve što se dešava. Ti si napravila nekoliko storija, odmah da ti kažem, šerovali smo ih između sebe. To je jako konkretno, koncizno i dobro. Dobro iz više razloga. Dobro je zato što konačno imamo priliku da čujemo nekoga za kog su neki možda nekada mislili da prosto živi taj divni život i ne brine ni o čemu. Kako brine o ljudima koje okružuju i kako govori o nekoj jako bitnoj stvari, a to je da budemo solidarni. Šta imaš da nam kažeš sad za ovaj trenutak koji se dešava? Ono, koliko ti to teško pada? Pa, pre svega, kada iz školske klupe bukvalno kreneš da se baviš ovako nekim poslom, mislim da te uvek dočeka ta faza kada ne znaš da li bi trebalo da budeš iskrena do koske i da se baviš i nekim možda društveno odgovornim temama i tako dalje, jer će to uticati na tvoju muziku ili da potpuno ostaviš to po strani i skoncentrišeš se samo na muziku. I ta borba je baš dugo trajala, najiskrenije. Sam primećivala kod mnogih primera da to itekako utiče na muziku i na doživljaj te osobe i na društvene mreže i tako dalje. A onda sam shvatila da je to zapravo jedna od glavnih misija naših, da stojimo čvrsto iza naših stavova i da ako se već bavimo kreativnim radom, da prosto moramo da se dotaknemo određenih tema. Tako da sam naravno poželela da se pozabavim i ovim, jer ovih dana realno svi pričaju samo o tome, ali sam se naslušala raznoraznih teorija. Imam, mislim, naravno prijatelje i po Srbiji i van Srbije i tako dalje i mišljenja su stvarno dosta različita. Ali čini mi se da uglavnom oni koji zalaze i koji idu više ka teorijama zavere da nisu imali prilike, na primer, da čuju neke direktne primere, to jest da su imali, na primer, prijatelje u Italiji ili u Kini i tako dalje, nego je to sve nekako doživljeno kao da je prenaglašeno na televiziji i možda i bilo donekle nejasno na koji način je to sve objašnjeno, tako da sam osetila potrebu s obzirom na to da sam sa svojim prijateljima koji žive u Kini i u Italiji da podelim prosto njihova iskustva i da napravim neki video koji će biti što kraći i što koncizniji i koji će mi pomoći da vidim zapravo kako ljudi razmišljaju. S obzirom na to da je Instagram, mislim, dosta dobra platforma za tako nešto. Da. I šta kažeš, kako su reagovali ljudi? Meni se čini da su sve nekako, sve su
trezveni što se tiče ovog samog problema. Mislim, nadam se da jesu. Da, tako da, da, da. Pa moram priznati da je bila je dosta velika razlika između, na primjer, storija i trenutka kada sam to okačila kao post. Da. Kada sam okačila story, imala sam fantastičan feedback i od svojih bliskih ljudi i od pratioca. Međutim, kada sam okačila post, ne znam iz kog razloga, sam dosta više naišla na negativne komentare i sad nisam baš imala vremena da prostudiram svaki komentar, ali sam videla da su se baš nadovezivali dosta dugo na određene komentare, gdje ima tu baš dosta različitih mišljenja. Tako da, čini mi se da većinski deo, da su mlađe generacije i tekako svesne su da se nešto događa, neki više, neki manje, ali da ima dosta onih koji misle da to nije apsolutno ništa, da je nešto prolazno, da je nekako prebombastično i presenzacionalno predstavljeno. I tu naravno se sad nižu raznorazne teorije zavere, što mi je fascinantno, jer kao možeš da upucaš na netu i da vidiš mislim, samo par naslova u Italiji da ti se stvarno ono sledi krv. Tako da, ne znam šta bih rekla. Da, kada bih povukla crtu, ne znam iskreno koji bi procenat bio zapravo onih osvešćenih i oni ne baš toliko posvećenih problemu. Mislim da je kod to kao naših mlađih generacija, pošto su jako sličnih godina, da je klasičan problem među tim ljudima zapravo činjenica da kao nismo mladi, nismo biti cool. To je velika problematika, jer ja recimo imam dijabetes i živim s tim 15 godina i ja jako vodim računa o tome šta radim određenog dana, koliko se krećem, da li imam fizičku aktivnost, šta jedem i tako dalje. Da. I sad kao možda zbog toga, možda to opet malo sebično iz ugla ono pojedinca, opet gledam čovječe, ja nikad tako ne bih reagovala, zato što kao vodim računa o svom zdravlju, pa gledam da vodim računa i o drugim ljudima. Mislim, naravno, da je to problem mladih ljudi. Znaš, kao, u fazonu su, ma daj, ali kao neće to meni da se desi. Sve i da mi se desi, neću biti u bolnici. Pa da, zavisi od stava, zavisi od principa, od senzibiliteta, jer sigurna sam da oni koji generalno žive život, znaš, sa tim stavom kao, ma, baš ću ja kao jedinka da promenim bilo šta, da se tako i postavljaju u ovakvim situacijama i vrlo je teško da dopreš do takvih ljudi, ali valja probati i sa storijem i sa postom, ako ništa drugo, da se makar zapitaju i da provedu nekoliko sekundi ili nekoliko minuta razmišljajući, jer verujem da ima onih i koji promene, baš možda čitajući komentare. Mislim, nikad ne znaš, zato i treba se baviti takvim stvarima i na društvenim mrežama. Dobar način da utičeš na te ljude, svakako su društvene mreže, tako si i otpočela, i to je divna stvar sa kojom bih ja prosto zatvorila taj deo ove teme, zato što prosto sve, mnogo se o tome priča, i ako možemo ikako da utičemo na ovih 1100 ljudi koji gledaju, budite odgovorni prema sebi i ljudima oko sebe, da bismo bili bolji, da bismo bili odgovorni i složni na kraju dana, što je uvek bio problem ne samo ove države, nego svake države. Da. Kako ti provodiš vreme u karantinu? Šta radiš, pošto pouzdani izvori mi kažu da si jako hiperaktivna, da obožavaš biti na sve strane? Jo, jeste, da. Mislim da je prerano pričati o tome i da je prerano žaliti se, jer je tek nekoliko dana i prosto, s obzirom na to kakve primere imamo u svetu, mislim da smo još uvek privilegovani, jer nisu uvedene te mere koje trenutno vladaju u nekim mestima. Tako da još uvek nemam osjećaj dosade, ne znam ni da ću ga u bilo kom trenutku imati, jer nekako vrlo cenim svoje vreme i nikad mi nije bilo problem da ostanem sama, po znacima navoda, mislim, u izolaciji, imam i tekako šta da radim, imam puno interesovanja i moram priznati da poslednjih par meseci, ako ne i više, nekoliko godina maltene, nisam mnoge stvari stizala da radim i primetila sam to i kod svojih prijatelja i rođaka i porodice, prosto takav nam je tempo iz godinu u godinu, sve brži, kao da nešto moramo da jurimo i da negde žurimo. Ne čujemo te, da znaš, malo digni.
Ok. Da, verovatno sam stavila prst na mikrofon. Tako da, iz cijele ove situacije, koja trenutno može da izgleda kao najcrnje moguća, možda ćemo i stvarno nešto svašta naučiti o sebi i nekako ceniti mnogo više sebe i neke stvari koje smo do sada podcenjivali. I ko zna kada se sve bude ovo završilo, kakvi ćemo ljudi biti i da li će biti sve isto. Jesam tek svesna koliko je nenormalan i brz tempo. Stvarno nenormalan, prosto ne znam kuda to sve vodi. Ja danas kažem mami, pošto u mojoj kući su svi ovnovi u horoskopu, nas je četvor i svi smo ovnovi, ja kažem, čovječe, prvi put ovaj april ćemo provesti svi zajedno, pošto su svi bili na nekoliko strana, ne samo države, već i sveta, i kao konačno smo svi u jednoj kući, kao zajedno slavimo naše rođendane koji su ovo 20. Tako da je to uvijek nešto dobro iz karantina, možeš da izvučeš. Pa da. Ajde krenemo od tebi. Malo ljudi zna, koji površno znaju stvari, da si ti zapravo dodatno pogođena trenutnom situacijom, jer si ti ni manje ni više rođena u glavnom gradu Italije, tako? Tako je, u Rimu. Da, do 16. godine si bila tamo. Kako ti ovaj sad, kad rezimiraš sve, ceo taj period kada si došla u Srbiju, jel ti nedostaje Rim? Koliko ti nedostaje? Mislim, kao kažu da su te prve ono godine života, prva decenija i druga, nekako godine iskustava i svega što ti se dešava. Pa da. Ja sam do 15. 16. godine živjela tamo, ali sam imala neke, po znacima navoda, intervale. Tamo-vamo sam išla, tako da sam živjela faktički na relaciji Beograd-Rim, ali sam maltene ukupno 12-13 godina tamo živjela. Tako da naravno da sam stekla puno prijatelja i puno divnih uspomena i da sam donekle to doživljavala kao svoj dom. Međutim, nisam ga do kraja doživela kao svoj dom. I vrlo je čudan osjećaj. Sećam se poslednji raspust kada sam došla ovde iz Rima. Nekako sam prvi put analizirala kao gde se zapravo osjećam kao kod kuće. Kod kuće, da. Da li ovde gde mi je porodica ili tamo gde su mi prijatelji i kao sve ostalo. I vrlo, vrlo je čudan osjećaj, jer koliko god da sam tamo dugo živela, opet sam bila Sara Jovanović. Da. I italijanski bio maternji jezik, opet nisam se osjećala u potpunosti kao da tamo pripadam. Opet kada dođem ovde nisam toliko vezana za Beograd, jer sam tamo maltene provela ceo život. Tako da poslednji put kada sam se vratila zajedno sa svojom porodicom, ovde sam odlučila da ostanem i da nekako da pokušam ovde da krenem da gradim svoj život, i sve je krenulo onako kako sam želela. Stekla sam divne prijatelje, upisala filološki fakultet. Koleginice smo. Stvarno nisam znala. Da, ja sam na književnosti 0.1 i 0.5 godina. Strava, ja sa srećom. Za dva još ispita i to je to. Da, znam da je baš zeznuto. Tako da, gde sam stala? Da, i onda potpuno neočekivano je krenula i ta muzička priča. 2010. zapravo moje prvo neko profesionalnije iskustvo, godinu dana pre 2011. u stvari, godinu dana pre prvog Glasa Srbije, časopis Story objavio kao neko takmičenje, i bila stvarno super ekipa, između ostalog i kompozitorka Aleksandar Milutinović, i tu sam osvojila prvo mesto i svoju zapravo prvu pesmu Zauvek. Aha. A zatim te godine sam isto pokušala da upadnem u prvi Glas Srbije, ali sam tipa promašila datum prijave za jedan dan ili tako nešto, i na kraju sam završila u drugoj sezoni prvog Glasa Srbije. Strava, to je bio taj realno početak kad smo te svi videli koji smo uopšte to pratili. Ja sam ono dve godine samo mlađa od tebe, i onda je bio ceo taj nalet, ono Sara Jo, kako Sara Jo utiče na mlađe tinejdžerke. Moment jedan da vidiš, ovako razumeš. To je bila totalno realna priča. Ako si sama namazala crveni karmin, svaka čast. Savršeno. Jesam. To se desilo. I onda je bila ta priča kao 24/7 crveni karmin se desa.
Tako si utjecala i na mnoge druge klinke. I kapiram, pričala si jednom da kad si izašla prosto iz tog karantina, da se desila situacija da bukvalno nisi verovala koju si eksploziju napravila. Šta se zapravo dogodilo, koliko te ljudi poznavalo i prepoznavalo. Ali nekako se čini da se baš lagano nosila s tim, jel sam u pravu? Pa ne znam, zavisi, svašta nešto podrazumeva ova, kako da nazovem, ovaj muzički put. Ovaj, uvek mi je polu neprijatno da kažem posao, iako zaista jeste, što u nekom trenutku postane posao. Bilo mi je dosta toga nejasnog. Koliko god da sam imala prilike da upoznam divne kolege koji su pokušali da mi približe sve to, nekako dok ne prođe određeno vreme, dok ne stekneš iskustvo, neke stvari ti stvarno teško padaju. Pre svega taj osjećaj nemoći, što na neke stvari ne možeš da utičeš, što je sve tako nekako veliko, od neke vesti može da se napravi stvarno haos, bespotreban, a ti, opet ponavljam, si nemoćan. I sad zavisi, postoje različite vrste pritiska kroz koje prolaziš svakog dana, od toga da ljudi te znaju, samim tim, dobro, zavisi sad naravno i kakvu savest, moral imaš i tako dalje, ali ja sam nekako uvek osjećala pritisak da moram da budem prijatna, kako god da se osjećam u tom trenutku, a naravno da postoje dani kada nisi ni za šta. E, malo i do tebe, zato što pouzdano znam da si na nekim pesmama radila i po 7 do 9 meseci. Samo još ovo malo mi pipi. Molim te, ovo samo ćemo ispod... E, hvala ti. Ja, samo ovaj adlib još i ovaj back još jedan. Sam, e, hvala ti mnogo. Sve znam, sve znam. Sve su ti rekli. Na malo više. Da, vrlo jedna lagana osoba. Definitivno malo razmišlja o stvarima i tako sve olako shvata. Jasno. Overthinking uopšte nije tvoja šoljica čaja. Da. Zapravo, ako si overthinker, ovaj posao je baš veliki i veliki zaloga. I nekako trebalo mi dosta vremena da se naviknem na sve to. I mnogi ljude generalno zanima uopšte taj ceo period jer smo te svi tada upoznali. I svi smo videli taj seksi pilu momentu kada si izašla tamo sa SNM-om i napravila totalni haos. Naravno da su tad sve ono devojke tvoje godine i mlađe tebe bila odlepljene za Rijanom, a naravno da si ti tad bila ono kao teenage icon u tom trenutku i svima nam je kao bila wuhuu, kao strava osoba. Srbija kao ima neki drugi ugao. I to je super. Pitali su ljudi, a ja ću da te pitam sad, da li planiraš da sniš pesmu italijanskom? Volela bih, samo još uvek ne znam da li bi bila fora tipa da se snimi obrada neke moje pesme na italijanskom ili da to zaista bude italijanska pesma, samo što kao overthinker moram da razmišljam i koji bi smisao bio toga poenta, zato što iskreno ne planiram da idem van našeg tržišta, vrlo sam zapela prosto da nešto ozbiljnije napravim ovde kod nas, tako da ne znam kako bi to naši ljudi dočekali, da li bi se zbunili ili bi im prijalo i uživali bi koliko i ja u tom procesu, tako da morala bih malo da razmislim. Evo razmisli. Generalno mi je super ideja ta, ali mi se sviđa taj moment da bi bilo dobro da neku svoju pesmu otpevaš na italijanskom. Evo i zašto sad kao ja krećem sa svojim digitalnim teorijama, pošto je to moj drugi fakultet, medijska produkcija, i oni kažu uvek je dobro nešto na što su ljudi navikli da plasiraš na nekom drugom jeziku, jer oni to već poznaju. Tako da verujem da bi svi pevali te stvari, jer bi možda znali unapred melodiju, pa bi brže naučili italijanski, dala bi im jedan novi besplatni čas u ovo vreme. Drugo pitanje je bilo njihovo, da li bi radije snimila duet sa Đalom ili sa Bubom? Zar oni ne idu u paketu? Bukvalno, zar to ne ide zajedno? Da, zar su oni ikada napravili neki duet, a da su se razdvojili? E, jesu. Znaš kada? Kada je Đalo nastupao sa Dinom, naljutit će se na mene, ali ne mogu da se setim ko je devojka, pevali su na pesmi na Eurosongu, pesma se zvala Ljubav je. I Đalo imao neki večer, nešto odrepovao.
Koga se sve ima pizza sa Severinom. I to Da, mi se... da, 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 opa, da, vidiš, nisam se toga setila. Pa znaš kako, što se tiče dueta, to izgleda i zvuči mnogo lakše nego što jeste u teoriji, jer, na primer, makar pričam iz svog nekog iskustva, desilo mi se da sam poželala sa nekim da snimim duet, jer sam pomislila da bi bio strava spoj i onda dođeš u studiju i potpuno vam se ne Energije ništa. poklope energije i ništa, Da, znači da, da. potpuno neinspirativno, znači ne u smislu on ili ona kao pojedinac, nego jednostavno vas dvoje Ko je niste to ne ide? kliknuli Da. i ne znam koliko sati u studiju provedeš kao I na kraju ok. budeš u fazonu, ali prosto ovo ne radi. Da, Odnosno, da, a ništa na sad nije primer demo. sasvim slučajno sa nekim završiš u studiju ili grupa vas i desi se nešto strava. Tako da sam skontala da to ne valja nešto preterano puno planirati unapred, iako bih imala neke izvođače sa kojim bih posebno volala kao da završim u studiju. A, kao na primer? Kao na primer Elena Kitić. Wow, dobro, Ja, dobro. jako, jako me inspiriše i čini mi se volala bih da ima veći kontinuitet Aha. i da je češće među nama, po znacima navoda, mada ko sam ja da o tome pričam, pošto i meni fali to, Evo, bukvalno to ali je bilo jedno od pitanja, kao Saru, kad će pesma? da, ali mislim da vrlo, ne znam da li svesno ili nesvesno, vrlo ozbiljno pristupa poslu, jedno od retkih koji ima vizualni identitet i to posebno cenim i verovatno mi zato i toliko privukla pažnju. A što se tiče singla, on je gotov i pesma i spot čekaju da ih objavimo, međutim baš smo planirali prošle nedelje i s obzirom na to da je krenula situacija da se zahuktava sa koronavirusom, nekako mi se činilo da je potpuno neumesno i da u ovom trenutku bi trebalo nekim drugim stvarima da se priča i da se neke druge stvari šeruju, tako da smo to Odgovornije. da, za sada ostavili po strani. Verujem da će u nekom trenutku društvene mreže bukvalno da plaču i da tražu neki, da tražu, Bože, da traže neki zabavni sadržaj i u tom trenutku će se verovatno i desiti. Ja te apsolutno podržavam i evo sad jedna fun fact. Ja sam radila svoju prvu pesmu sa inače i tvojim saradnikom kojim pričat ćemo kasnije o svim saradnicima, o svim ljudima s kojima si sarađivala. Da. Mi smo uradili pesmu i to je isto bilo ono, mesecima smo se nešto cimali, šta ćemo sad, šta ćemo ovde, šta ćemo onda. I on je samo jednom trenutku rekao, znači Jelena, samo te molim, nemoj biti kao Sara sada. Molim te, nemoj to raditi sada, molim te. Ono, desit će se, sve će biti okej, čoveče, nemoj, molim te, tako razgovaraš sa mnom sada. Ja Da, kažem, okej, dobro. da. Da. I Uči onda na mojim krenula tako... greškama. Da. I onda krenula tako zapravo priča, saznala sam kako funkcionišeš i da si detaljista. Moja mana u celoj priči je što sam ja završila i pesmu i sve je to super. I sad kao mene nervira što ja ne mogu da snimim spot. I kao, jako se teško suočavam sa nestrpljenjem. Kako ti je E, uopšte da. izdržavaš da budeš strpljiva? Jel možeš da kažeš da ti je strpljenje vrlina? Ja, sad sam htela da se nadovežem i da ti kažem da te u potpunosti razumem. Ovaj posao ti definitivno puno pomogne oko mana, u smislu da se nekako brže suočiš sa određenim stvarima. I dosta su mi pomogla takmičenja u tome. Čekaj, šta ovo bi? Uzmula sam, Slušaj. nisam znala šta sam uradila. Pritom, kako se to uopšte radi? Pa ništa me ne pitaj, posle ću da ti kažem. Osjećam se kao ti na trenutak. Pritom bleji sad ta fotografija, Vidim! to i želiš? Ne! Ali samo sam htjela da probaš da ignorišeš, ali ne. Ovaj razgovor je postao previše iskren za jedan ka ljudi. Da. Bože, čemu sam uopšte pričala? Da, o manama. Dobro. Po prirodi sam jako nestrpljiva. I toliko sam bila brzopleta zbog toga. Bukvalno od osnovne škole, tipa, ne znam, kontrolni zadatak iz matematike. Ja toliko žurim da ja Kao pogrešim da te neko bukvalno vidi. u poslednjem onom trenutku, tipa, rezultat. I već sam tada pokušavala da radim na tome, ali mislim da sam tek uspela proteklih nekoliko godina, jer ovaj posao konstantan test strpljenja. Od toga što čekaš na fotkanju, na snimanju, uvek se kasni, mislim, najčešće se kasni.
A da ne pričam proces tog kreativnog rada koji svašta nešto podrazumeva i nikad se ne ispoštuju datumi i tako dalje. Tako da, dug je Afirmativno. bio put, ali sam srećna što sam sada dosta flegmatična, baš ne znam šta bi moglo da me iznervira i da me izbaci iz takta, iskreno. I zapravo, što je situacija dramatičnija, ja sam opuštenija. Zapravo sam krenula da se nerviram oko nekih stvari koje ono, ne bih ni rekla da bih se iznervirala. A za tako neke veće stvari, pogotovo poslovne, iz fazona sam, ovo se dešava iz nekog razloga, nemam moć to da promenim, tako da lagano. Da, kažu da za sve stvari života treba biti tako i moramo se nekada naučiti. Bravo za to što si Pa naučila. da. Kako ti deluje ova nova scena, sve što se dešava? Pitali ljudi, da li si radila to isto? E pa, svašta se nešto izdešavalo proteklih nekoliko godina. Pamtim da kada sam se prijavila za prvi glas Srbije, da je najčešći komentar sa kojim sam se susretala kao da prosto kod nas ne postoji takva scena i da verovatno neću proći ni te prve neke radionice koje smo imali. A s obzirom na to da sam i nađija, mene to još više podstaklo, moram Radi na priznati. da. I sada, čini mi se da u tom trenutku 2011. 12. i dalje su vodili narodnjaci i da nije bilo puno prostora za nešto drugačije, prosto se tako namestilo i tako su mediji bili okrenuti, ali naravno muzička scena se konstantno menja i prosto sada se desila neka fuzija svih tih žanrova i više se ide ka zabavnom. I nekako cool mi je što se desila Da, fuzija. spontano se vraća R&B nekako i Da, desno. da. Očekivano je. I zato što je 21. vek, ljudi više ni ne znaju šta da uzmu kao referencu i kada se priča o žanrovima, ni ne uspevaju nekako tako lako da ga odrede. Ni žanr, ni stil. Izvini, povremeno pročitam neki komentar pa Da, umrem od ja zato se smeha. smejem, zato se smejem. Da. Ekipa Monda šalju poruke. Kidate, jako ste cool. A ja kao, slušajte, evo Hvala, ima. hvala. E, ja nisam pročitala taj komentar. Ja sam Da, evo neki druga. drugi. Ja pričam, odem, nas dve nasmejane, neko koji su zona, koga boli. Pa Ovaj, koga da. boli, neka izađe slobodno. Znači, Da, mi samo da. pozitivu danas širimo. Samo pozitiva. Sve u svemu, da, dosta se toga promenilo, baš zbog te fuzije. Mislim da ima mnogo više mesta za zabavnu, po znacima navoda, muziku, scenu. I ne postoji više recept. Čini mi se da je ranije uglavnom važilo po studijima to da ti dođeš, imaš neku referencu, kažeš želim pesmu tu, kao on ili ona, oni ti to naprave, ti platiš i to je maltene zasigurno hit. A Da. sada mi se stvarno čini da ne postoji recept. Znači, kada Bukvalno, pustiš ne znam. neku pesmu, ne možeš više da imaš osjećaj da li će to proći ili ne. I mnogi izvođači su primer za tako nešto. Za koju Vojaži svoju Dres. pesmu, izvini što te prekidam, za koju svoju pesmu si mislila da će biti onako, da kao niko neće Mili, obratiti pažnju? mili. Ja sam bila ubeđena, Stvarno! pune vam se, ja sam mislila da će biti, mislim, dosta sam se nećkala i bez sna, ali više sam se nećkala u pravcu da li je to pesma za mene ili ne. Aha. Međutim, na kraju se ispostavilo kao itekako dobar pravac. Ali sam donekle imala osjećaj da kada to bude ugledalo svetlost dana da će Da će to biti biti, okej. Da. da, jer je refren baš catchy, kratak i jasan i po pitanju teksta i melodije. A za Mili Mili sam pomislila, ok, bukvalno ćemo u studiju da džemujemo uz ovo i moje prijateljice i ja kad se sređujemo i to je to. Nisam uopšte mogla da zamislim na koncertu da će publika pevati sa mnom, da li će imati prostora, po znacima navoda, i da li će biti podstaknuta, a isto i tako u klubovima. Mislila sam da ljude neće raditi u tom smislu. Kada ono, međutim. Kad ono hitčina desi, vratila si ono
u trenutku 90. na velika vrata. Bukvalno. Da, da. A toga si se zapravo podsvesno možda bojala negde, kao da li će uspeti, da li će nešto da se desi. Pa da, pa da. Da, ljudi pitaju jednu stvar, a ja se s njom definitivno slažem. Kada će da izađe neka balada, slažem se zato što bukvalno, možda sam i tad već malo prestala za predaju sudno kao. Kada sam izbacila mahovinu, tako da možemo da čujemo sad jednom, ja počnem, ti nastaviš, možeš. Ajde, joj, Bože, toliko dugo nisam pevala, a nisam i u karantinu pevala. I pevam pred tobom, može li veći blam da se desi. Da kažem. Da li znaš tekst? Ako odeš mi sad, neka nestane sve, sutra jutro mi neće biti pametnije. Bolje pogazi reč koja boli do dna, sad za srce se hvata taj bol ko mahovina. Koliko ti treba tako neka pesma, bravo. Moji prijatelji sa Naksi Radio su sada presrećni i znam da nas i oni prate. Pozdrav za Marka Spalevića. Pozdrav Spalevića. Pozdrav, za moju legendicu. Iskreno uželala sam se balade, međutim, dugo sam isto tako bila željna neke malo agresivnije energije, malo agresivnijeg pristupa u radu u studiju. Sad se jesam uželela, ali, na primjer, opet kad sam se našla sa Kejem u Basivitiju, verujem da ću imati... A kad se našla s Kejem, balade ne može, druže. Ma može, verujem. Meni je radio baladu, mislila sam da će biti nemoguće. Ajme sad da vajbamo malo. Da. Jer bukvalno smo krenuli sa baladom i završili smo sa nekim afrobeat momentima, tako da ne znam, iskreno, naučila sam da ne planiram baš po pitanju pesama i je to nemoguće. Jesi nekad, znam da su Škorpije u horoskopu jako lojalne, jesi li nekad rekla ili pomislila za nekoga, ako odiš mi sad, neka nestane sve? Jer ti se desilo kao da imaš taj osjećaj kao da će bukvalno sve da nestane ako neko ode od tebe. Ne moraš da mi kažeš ko. Nisam ja taj. Eta, ma se krenula. Pa kako ne. Više puta, s obzirom na to da najčešće pristupam svemu što radim i naravno i kada su u pitanju odnosi, nekako to se mora da bude fatalno i all in. Tako da sam možda i previše lojalna i previše u tome, tako da u nekoliko navrata sam se tako osetila, čak i kada sam bila, mislim, mala, mlađa, snimala sam mahovinu, zapravo prvi put kad sam čula mahovinu sam imala možda 17, ja kad sam snimila wow. Zauvek, imala sam 16-17 i u tom trenutku ubrzo nakon snimanja sam čula i mahovinu, ona je bila u Fioci kod Aleksandra Milutinović, kompozitorke koja je radila obe numere, i znam da sam tada rekla, wow, ja želim ovu pesmu, ostavi je sa strane, ali želim da je nekako, kako da kažem, zaslužim. Čekat ću pravi trenutak, mislim da još uvek nije dovoljno moja. I znam da u tom trenutku kad sam ja snimala, za ne znam sa koliko tačno godina, sam se osjećala baš tako kakav je vibe pesme. Mnogo lepo pesmo, predivan tekst. Baš dobra priča. Htela sam baš da te pitam, već si mi odgovorila spontano. Dešava se često, kažu da mladi ljudi, kada su mladi, dožive velike emocije jako, jako ozbiljno i veliko. To znam zato što kada sam prvi put pisala svoju knjigu, sad nekad kad je čitam, budem u fazonu, čoveče, šta se meni tad dešavalo, pa sam ja ovako doživljavala neke stvari, kao da je to meni toliko bilo veliko, a meni se sad moji životni problemi čine ogromnim i kao u čemu je uopšte fora, ali mislim da smo tad nekad, da li do toga što smo nekako, ne mogu kažem manje iskvareni, ali manje osvešćeni, kao kakav je svet oko nas, ne znam zbog čega, ali tad su nam duše nekako baš dosta lepe. Tako da, mahovinu neko doživljam kao tvoje bukvalno dete i kao nešto ono totalno čisto, što se nekako uvek vidi u tebi.
Koliko god ona da si ta stabilna, jaka žena, vidi se ta emotivna strana i to je baš lepo. To je lepo da uopšte vidiš kod nekoga ko je žena, jer mislim da treba osvestiti kod klinki, pošto su dosta u fazonu da su beče svak. Mislim da je to malo ono kao preterano. Zato da, mlađe generacije su baš u tom, mislim ne svi, ali često se susrećem sa tim momentom. Da, kao ljudi, lepo je kao kad ste emotivni, kao svi to volimo. Nije ništa opasno. Slobodno. Zapravo ljudi vole prirodnost, osete kada je nešto spontano, a kada ne, kada je nešto iskreno, a kada nije. Inače, pesme, singlovi, obećala si nam da će se to desiti kada ova situacija prođe. Ono što me dalje zanima jeste, tvoj privatni život je na jedan divan način, sociološki. A to je, zašto misliš uopšte da su ljudi počeli toliko da te smaraju o tome s kim se družiš, s kim provodiš vreme, sa kim si u vezi? Zašto ljude to uopšte, ne samo tebe, nego zašto ljude uopšte to zanima? Pa ja sam to pitan svakog dana. Zato što nekako polazim od sebe i toliko sam izvođača pratila i dan danas pratim mnoge izvođače i fangirlujem, ali ne stižem da ispratim, me nikad nešto nije preterano zanimalo. Tako da moram priznati da se i dan danas pitam, a imam neke oscilacije po pitanju toga da li zapravo ti su u nekom trenutku isplati da ne pričaš o tome, u smislu da, ne znam, jednog dana mi se učini da su mediji krenuli da gaje neko poštovanje prema tom mom stavu i da me odavno nisu pitali ili prosto znaju da neću pričati o tome, a onda se naravno desi dan kada sam iz fazona, o majko preseta, ovo se nikada neće promeniti i možda stvarno ne možeš da utičeš na određene stvari i previše polazim iz neke svoje tačke gledišta. Što je generalno moj problem, moram priznati. Da. Godinama. Znam, razumem te bukvalno apsolutno sve što si rekla i dešava se i meni. Neko ljudi su stalno to pratili kad si ti u pitanju, jako ih je zanimalo, a mislim da ih je verovatno zanimalo zato što tebe nije zanimalo, jer to uvijek tako funkcioniše. Znaš, što si manje iz sezona da pričaš, to su oni više iz sezona da čuju. Prosto... Pa, verovatno, da, i stalno se kada ne želiš da pričaš o određenim stvarima, uvijek se tu provlači, pogotovo u naslovima, da se nešto krije. A ako ne želiš da pričaš o nekim stvarima, apsolutno se ne podrazumeva da ti nešto kriješ, nego jednostavno želiš nešto da zadržiš za sebe. Intima treba da ostane intima. I određene stvari imaju određenu čar kada su samo tvoje. Tako zašto da... si mystic? Tako si da. Inače, posleću ti jednog lika, zove se Benny Drama, i priča o svim horoskopskim znakovima na jako smešan način, tako da posla ovoga tako već ja vrh može. Da, ljude to zanima preterano kad si ti u pitanju, ja ih realno ne opravdavam. A tebe ću samo da pitam, kako se osjećaš sa tim stvarima koje javnost ne vidi? Mislim, jesi voljena i da li voliš? Kao, znam da ne pričaš o tim stvarima, ali evo pitaću. Pa realno to smo i vidjeli, samo želim sad da čujem još jednu. Pa čini mi se osjećam se jako dobro, možda nikad se bolje nisam osjećala po pitanju svega. Imala sam neki bezvezni period prošle, prepošle godine, svašta sam se nešto pitala i privatno i poslovno. Mnogi pominju tu krizu 25. što jako, jako smešno zvuči možda nekima, ali sam se susrela sa dosta ljudi koji u trenutku kada napune 25 godina, nekako to baš je zvučno. Prvi put da zazvuči ozbiljno. Kao imaš 25, da. Uskoro su 30. Ja bih ovdje nadjebe kao ova slika meni ovdje. Da. Bukvalno. I kreneš svašta nešto da se pitaš, kao nisi više toliko mlad. I pre toga imaš sve osjećaj kao ima vremena.
ja sam kad, u trenutku kada se napunila 25 krenula da se pitam da li sam dovoljno radila za svoje godine. Da li su... Ti totalno pogrešna osoba koja da treba se pitati. Ja, da. Moram tako da ti priznam. Jo, ne znam. Da li su moji koraci muzički bili ispravni, da li je trebalo da imam bolji kontinuitet u ovoj priči, da sam imala, da sam ga imala kako bi izgledala moja priča sada. I tako, svašta sam se nešto pitala i baš sam upala u neki loop i neku poluludilo, ali sad se baš osjećam super. Nekako drugačije organizujem vreme, drugačije pristupam svemu tome, tako da se osjećam super. Bitna stvar, net kulturu koju ljudi obožavaju uvek da čuju kad su moji gosti u pitanju, ja nekako bezobrazno, krajnji materialistički i uvek u svoje goste zovem ljude koji se dobro oblače. I to je moja jednostavno mana koju ja priznajem, sa kojim se suočavam. Jednostavno ja ne mogu drugačije da živim. Ja, pa hvala. This sounds so bad, ali prosto je tako. Mene zanima, realno, jako mi teško pada kad treba da se spremam. Znači, sad sam se šminkala i stavljala bebe kremu, život mi je trajao... Ne pitaj me ništa, pošto ne izgledam definitivno ovako u karantinu. Da, thank you. I sad meni je neverovatno. Znači, ja tebe vidim, odemo na fotkanje kampanje, dođem tamo, ti si lepa. Dođem na stage, ti si lepa u drugom sjaocitu. Odem na ulicu, ti šetaš psa, opet... Kako, majke, ti postižeš da se sređuješ u određenim vremenskim intervalima, a realno deluješ kao osoba koju to toliko ne zanima. Jel da? Kao, da ti dobro je. Ono, don't give a damn, što se toga tiče da si u fazonu, ne mogu, a like. Jer ja sam u tom fazonu pa te doživljavam na taj način. Dobro me doživljavaš. Mislim, u smislu da mnogo volim da budem negovana i mnogo volim da posvetim vremena mackanju, sređivanju u tom smislu, i kada sam kod kuće volim da uživam u tome, bukvalno da budem toliko spora dok namackam lice, pa sredimo obrvu, pa kosu, pa što... Mira Bobić je baš rekla, ne postoji ružna i lepa žena, postoji žena koja je negovana i ona koja nije. Tako je, apsolutno se slažem sa tim. Međutim, s obzirom na to da sam u poznaku vaga, i ja sam, kada dođe trenutak da izaberem outfit, a pogotovo kad imaš dosta opcija, onda sam iz fazona, o ne, to ume da potre, i onda u tom smislu se izbedačim i kao, ne mogu. I zapravo, iako imam dosta opcija, uvek vrtim jedne te iste stvari, makar za ovako neke svakodnevne aktivnosti. Ja ne znam šta se tu desi, zato što ja kao imam pun garderobe stvari i onda kupim novih 5 stvari, samo to nosim. Da. Kao da se ono, nikada u životu ne bih obukla ni u životu. Prestrašno i poražavajući, ponekad sam besna na sebe zbog tih stvari. Da, znam. Iako se trudim da budem vrlo kao osvećena po tom pitanju. A što se tiče šminke, obožavam da se šminkam sama. To je nešto čemu uživam od srednje škole i često se i sama šminkam i za nastupe i ovako za fotkanja. Ako ne znam šminkera, moram priznati da uvek volim ja da odradim, ako ništa drugo, osnovu, pa onda prosto da se to, ako treba, da se nadogradi izgled. Međutim, s obzirom na to da ovaj posao podrazumeva uvek kao i styling i šminku over the top, zasitila sam se toga, i onda kada imam neke slobodne trenutke, volim da budem nenašminkana, volim da mi koža diše i da budem u trenerci i majcima, da nije kao da se nešto mnogo razlikuje. I na stage sam često u trenerci. Kao na stage sam inače u večernjim toaletu. Ali kao malo ekstravagantno i pomereno. A ljudi ne kapiraju da treba umeti kao žena da budeš seksi prima i da nosiš trešu. Znači, to je jedan vrlo big deal. Što je vrlo, vrlo zeznuta stvar. Jer kao mi smo tako uopšte kao vaspitana sredina da mi kad vidimo ženu u haljini, to je tek onda žena, razumiješ? Sve drugo je kao... Da, ne. Mi smo takav mentalitet. Moram priznati da sam ja do pre par godina se vodila time. Znači, kad se sređuješ, glavna parola je sve. Znači,
Frizura mora da bude ludilo, šminka da, da, da. Mora da se vidi da se radilo na tome. Naravno. Styling takođe. Znači, sve mora da bude ludnica, a zapravo treba da postoji neki balans. Znači, kao ako se naglaši šminka, onda malo smiriš frizurom ili obrnuto. Tako da, trebalo mi malo vremena da to shvatim. E, jesu pretjerivala, to je zbog vage u podzemku. Izvinim, mnogo volim porastu. Jau, neka, ne. Pretjerivala sam, imala sam neku prestrašnu fazu u srednjoj, kada sam eksperimentisala sa šminkom. Prosto nisam znala više šta da izmislim, bukvalno, a isto tako sam volala i da crtam po noktima i to da se bavim. Ja, isto starima, kao da. I onda nova godina da da mrazi to. To mi se sad gada. Isto, ili kao engleska zastava zato što sam slušala Jessie J. Okay. Ovo, pa kao. Te u svemu imala sam tu fazu kada se bukvalno ujutru našminkam. Ja ne znam kako sam stizala, ali kao pre škole se našminkam i imam tipa, ne znam, eyeliner koje boje, senka, isto neko ludilo. Ja izađem, a moja mama u dnevne me ovako gleda i kaže sad možeš slobodno da se vratiš u WC i da sve to skineš. I ja kao, molim! Ne pada mi ovo na pamet. Ovo je trud, gospođa. Ovo je trud, ovo je umetnost. Ovo sam izvlačila selotepom koji sam zalepila ispod pa preko. Bukvalno. I kao, trebalo je da bude mnogo kraće i tanje, ali sam se zanela. Tako prosto da je volila si Amy, to je to. Jedna velika borba sa mamom, ali eto, sada ako ništa drugo mogu sama da se našminkam i eto, prednosti tog dugog puta do nekog normalnog luka. A pazi, imaš tu dobru ekipu, totalno fashion i arti ekipu, radiš sa ono, strava ljudima, bukvalno, kao kad bih birala ko će da me onako formira kao neku koja je malo edgy, a totalno je stylish, ja bih birala uvek da me šminka Ena, da. Ili Bojana, ili, mislim, ta ekipa, meni je to strava ekipa. Od da, Life da, da, da. Ne menjaš već dugo, sa njom sarađuješ i... Godinama, ono, da. Svaki put uspe da onako ubode ono što tebi zapravo dobro stoji. Ovo, da, koliko ti je ona riba koja je u fazonu, imam samo da predložim nešto. Je se mešaš ili si u fazonu, da... Pa ja jako cenim svoje saradnike i tekako ih slušam i stvarno mislim da je bitno da imaš prave ljude kraj sebe, ali da tako nešto ti je potrebno nekoliko godina, bukvalno. Možda sam pre godinu dana uspela celu neku ekipu kao da oformim i da bude moja po znacima navoda i svi su oni prvenstveno međusobno kliknuli da je to nešto... Aha, to je nešto najbitnije, da. Da, i bitno mi je što ih ne vozi samo finansijski deo, nego su zaista zagriženi i kao jako im je bitan koncept, žele da učestvuju... Tako da, kada da, imamo kad nešto da radi... Deo sebe, to je najčešće stvar na svetu. Bukvalno. Pa da, pa da. Šta god imamo da radimo, nebitno da li je spot ili neko fotkanje, nađemo se, popričamo o tome i razmenimo ideje, reference i tako dalje. E sad, smatram da uvek izvođač treba, ako ništa drugo, da da osnovu, a onda da se to razradi, da se sasluša sve, ali da opet izvođač treba na kraju da odluči šta je najbolje za njega, jer prosto on stoji iza toga i treba to na kraju da predstavi njega samog, jel te? Sad, naravno, neke stvari podrazumevaju dug put, tipa i styling. Vladislava je po prirodi vrlo ekstravagantna i izlazi iz zone komfora i ona sama i sa ljudima sa kojima radi i to je bio dug proces. Uvek sam imala poverenja u nju, ali nismo tek tako mogli da dođemo do ovoga što smo sad. Bio je to dug put. Od nemam vremena za to pa do sad. Dugi mukotrpan, ali dobro se to izgleda. Znaš, ne vidi se kao da je tu bilo neke panike, kao da je sve nekako išlo lagano. To je dobar znak. Jeste, jeste. Da. Kao i naše upoznavanje, pošto smo se Vladislava i ja upoznale kada sam ja radila musical Pepeljuga pre ne znam koliko godina i ona je radila tamo, asistirala i kad je ušla u prostoriju, meni je bukvalno vilica pala do poda i kao zato što pamtim da je to bila toliko hladna zima i da smo svi bili zabundani i raspadnuti na probi, a ona je došla bukvalno kao da je tek sišla sa piste
i tako specifična sa kratkim šiškama, šiškicama, pažom. Ja sam bukvalno se one svestila i ubrzo nakon toga smo krenule da sarađujemo. Strava, strava priča. Vidi se dobar vibe između tebe i tvojih saradnika konstantno. Ove, i to neko ostavljaš, to je možda i onaj razlog zbog kog si rekla da ako nije energija dobra, ništa nije dobro. Mislim da se u životu treba gledati na takav način. I mene prijatelji stvarno zezaju kad sedimo u nekoj ekipi, ja kažem, ljudi, ja ne mogu, meni moj stomak kaže da ja ne treba da budem ovde i ja neću biti ovde. Ja prosto, znači, ovde mi nešto radi da ja jednostavno kao to ne želim, to ne mogu, to ne želim da budem deo tog, bilo šta. Prosto ne znam nekada objasnim svoju intuiciju, ali ona se jednostavno dešava. I naravno, to je dobar znak i treba slušati. Naravno, treba uvek slušati. Zašto je to super način. Imamo pitanje od ljudi koji bombarduju, pa jedno od meni najzanimljivijih je koja je rase Nora Jo. Da li me zezaš da je to bilo pitanje? Kunem se. Nora, koja ne znam gde, valjda ću u nekom trenutku uhvatiti, dugodlaki Jack Russell. Da, Jack Russell je generalno najluđi pas na svetu. Da, da, malo su ređi, ali baš, ne znam, bukvalno da sam je birala, pošto je inače poklon od drugarice Dunje, ne bih mogla da izaberem bolje psa od nje po pitanju svega. I klasično pitanje je svih ljudi sa strane koji dođu, pa kao lupam, nisu u toku šta se sve dešava, tipa recimo moja baka prvi put kada je gledala snimak tebe i Dunje, rekla, jesu li njih dve sestre? I kao, kapiram da je to reklo milion ljudi, razumeš? Da. Jer misliš da nekad, pošto ja svojim prijateljicama jako često to kažem, jel misliš da počnemo da ličimo nekada na svoje prijatelje, da kupimo sve njihove moguće osobine, hteli mi to ili ne? Pa kako ne, svesni, nesvesni. Kako ne, mislim da se to dešava svesno i nesvesno. Međutim, nas da smo baš brzo kliknule, upoznali smo se na nekom događaju i kao, već smo tada ličile, ne samo fizički, nego ovako sa forama, gestikulacijom i tako dalje, kada smo se upoznavale i kada smo pričale naše priče, stvarno je bilo nekih jezivih detalja. E sad, mislim da nas dosta povezuju zbog smisla za humor i te neke vrste opičenosti, ali zapravo zanimljiva stvar je što ona to budi u meni i obrnuto, nisam ja, ne mogu sa svima da budem toliko opuštena i luda i to je verovatno glavni plus našeg prijateljstva. A dešavalo nam se bukvalno ne samo od u Srbiji, nego kad otputujemo negde, pamtim kada smo bili u Londonu, u tom smeštaju su nas non stop pitali, bukvalno zadesi se još neki čovek u lift i kao, are you two twins? I kao, ne. Tako da stvarno ima nešto. Da, ljudi kažu da kada se previše družiš sa nekim, počneš da ličiš na njega, prosto to mora da se desi. Inače, ne mogu da se setim ko je to rekao od pisaca, kolegi će mi zameriti, kažu, uvek se slažeš sa onima s kojima ne voliš iste ljude. Kada imate zajedničke neprijatelje. Jel misliš da je to tako? Jesi onaj lik, pošto ja nekad grešim, onako moja drugarica nekog ne voli, ja kažem, dobro, neću ni ja da ga volim. Pa iskreno nikad nisam bila taj lik. Nekako, pogotovo i kada sam postala deo ovog nekog javnog posla i kada sam se ja sama susrela sa predrasudama, naravno saslušam svoju prijateljicu i tekako joj verujem i bit ću tu za nju i tako dalje, ali uvek pokušam da je predstavim možda drugu stranu priče i da budem nekako objektivnija, valjda ti zato i trebaju prijatelji u životu i nekako naučena na svojim greškama. Jedna od glavnih mi je upravo bila ta da sam prečesto polazila iz svoje tačke gledišta i neke stvari potpuno lično i pogrešno shvatala. Sada bukvalno svaku situaciju drugačije doživljavam. Kada bih uporedila sebe, na primjer, iz tvoje lice zvuči poznato, 2013. i sada potpuno dve sare.
Ima gledaš čudno, zašto se slika sklonim? Nisam primetila, toliko sam se zanela da nisam videla. Da, vidi me što mi sada belja pozadina. Zato što sve vreme pokušavaš. Ti tipom onda piše sa strane, Coje, ovako ćeš se skloniti sliku. Ma ne moraš da skloniš sliku, kida se, sve u redu. Jelena, cool ste, ne obraćaj pažnju. Dosta jako. Tako da pogledam celu ekipu. Slažem se sa tobom, mislim, ja sam se jako dugo borila sa tim kao... Da prosto kao prestanem da kupim informacije od drugih ljudi, da neke druge ljude gledam na određeni način. Mislim da to je samo trenutak sazrevanja i da to treba da se desi. Pa da, mislim da je to maltene urođeno ljudima i da tu mnogo faktora utiče. Da li porodica radi na tome sa tobom, da li kakvo društvo imaš. Mislim da treba da ti se desi da imaš, nekog ortaka koga ono ne voli, tipa tvoja keva ili ortakinju. I onda stvar, meni se to recimo desilo kad sam baš bila tinejdžerka i meni mama kaže, meni se to ne dopada. I onda kreneš da ispoljavaš taj buntovnički moment kao, ne mama, ja znam ko su ljudi s kojima ću se ja družiti. I to je taj moment da krećeš da braniš svoje mišljenje, znaš, kao stojiš iza njega. Ja iza mnogo svojih prijatelja koje, ne znam, neki drugi ljudi ne vole, sam u zonu, ne, vi ne znate, polako, samo lagano, desi će se pravo što. Da. Možda i do toga, možda smo otkrili da je tu do roditelja. Mama. Mada su najčešće kao mame u pravu. Ali kada pričamo o pristupu, nekako je jedna od glavnih stvari koja se kao učila... koje se učila kod kuće jeste to da nemam predrasude i nekako da ne polazim, jel ti, iz svoje tačke gledišta, što sam već rekla, to izgleda meni baš u prirodi. Tako da mi trebalo vremena da se hvala. I ono, Vladislava ti se dopela zbog svog izražaja. Ti si volela takve ljudi, slušala takvu muziku, to što nisu bili obični ljudi. I mislim da ljudi koji imaju drugačiji izraz, ja se sećam da nikad neću zaboraviti kada sam prvi put došla na filološki, pošto sam upisala filološki i tipa mesec dana kasnije drugi faks, pa sam paralelno išla na fakultet, da sam se svi ljudi su me doživljavali jako onako kao uobraženu. Ja se sećam da sam ja ulazila u svojim žutim martinkama, u onu veliku, veliku slušalnicu i da sam bila i Suzana, molim vas, nemojte da me gledate. Ali kao, ali meni se ovo sviđa, ja ovako želim da izgledam. Znaš, kao, borba da budeš drugačiji, ali ne nužno drugačiji da bi bio drugačiji. Naravno. Ali neke situacije toliko izgledaju pogrešno zapravo u očima drugih ljudi, jer pamtim, sada kad si već spomenula filološki, jedan od meni najboljih prijateljica, sa filološkog, jedna Jelena. Pamtim da kada smo tek krenule da se družimo i tako dalje, mi je rekla kako sam je delovala prvi put, kao bukvalno kaže kao kreten uobraženi. I je kao, ali zašto? I ona se mene sećala još sa tipa takmičenja italijanskog jezika. Tada sam, ne znam koja je to godina, osvojila prvo mesto i kada se to sve završilo, ja odmah okrenula svoje. Jer kada osvojiš to takmičenje, onda ne moraš da polažeš ispit prijemni na filološkom. Ja sva presrećna pozvala i na italijanskom sam pričala sa tatom kao, papi! I to, mislim, iz njene perspektive je bukvalno zazvučalo toliko nekako razmaženo, uobraženo je šta god. A zapravo je tek posle shvatila da nije uopšte... Nije trebalo uopšte to na taj način da doživimo, jednostavno nismo poznavale. Da, pa predrasude, grozna stvar. Nekako kad ih priznaš, budeš sebi bolji u svojim očima. Znaš, kao zbog sebe. Bože, da li sam... Izvinjam se, Sara, što se ovo desilo. Ajde da se vratimo ponovo na live. Verovali ili ne, prešli smo ovaj minutažu od sat vremena, nismo osetili da se to desilo. Pa se isteklo sat vremena, posle sat vremena se prekida live, a ja uopšte nisam videla da isteklo sat vremena. Nisam znala, dobro, da znam za u buduće.
Da, pričali smo o filološkom, prošli smo temu sa tim ekscentričnim stvarima u životu koje su generalno jako zeznute ako želiš, kao želiš da izraziš sebe, a neko drugi ti to ne dozvoljava. Da. To su Da. ove. Izvini, izvini, kaži Ne, na ne, ne, to. ništa. Ja sam pričala o svojoj prijateljici, zapravo jedna od najbliskijih koja je imala potpuno drugačije mišljenje o meni pre nego što smo se upoznale. Jel ti se dešava, koliko često ti se zapravo dešava da pustiš da drugi ljudi odlučuju, recimo, ne znam, o pesmama koje ćeš da izbaciš, kome veruješ, čije savete najviše slušaš? Ja imam baš selektivno slabo verujem ljudima i onda selektivno verujem određenim ljudima do te mere da im mogu reći, ok, live my life, ono, radi šta god želiš. Jel imaš takve ljude? Da, pa kao ja imam trust issues, baš veliki problem sa poverenjem, pogotovo kad je posao u pitanju. I kažem ti, godinama sam radila na tome da imam svoju ekipu upravo iz tih razloga. Ne prijaju mi promene po tom pitanju. Volim prosto da se toliko dobro upoznam sa svojim ljudima, da me čitaju, da me znaju, da tačno znaju koja je granica eksperimentisanja, koja je granica šta u kom trenutku bi trebalo da se radi, kako bi trebalo da se šali i tako dalje. Ove, tako da, što se tiče odluka, uglavnom su moje i prosto neki moj osjećaj, što ti kažeš intuicija. Ali ima nekoliko ljudi čije mišljenje baš cenim, volim da prosto čujem i ljudi svog okruženja, prijatelje, porodicu i tako dalje. Ima nekoliko ljudi iz posla koji su se isto tako ispostavili kao super saradnici slash prijatelji. Basiviti mi je dosta doneo u životu. Mnogi ne znaju da smo se mi znali još pre prvog glasa Srbije, zato što sam imala prilike da pevam prateće vokale MCN-u. Ne znam da li znaš tog repera iz Niša. Znam kako ne znam, imate zajedničku pesmu. E, da. I tada su Basivitiju bili Cobi, Rasta i Rexona. I pamtim da Rexonu nisam mogla da smislim. A dobro, on je lav, njega ili smisliš na prvu ili ti se Da, malo da, da, da. kapiraš. Uvek je bio toliko oštar i grozan prema meni, a zapravo sa ove tačke gledišta Hvala mu na shvatam surovosti, da. da mi je možda najviše doneo to njegovo ponašanje i dan danas ume da bude surov, ali definitivno to ne doživljavam kao tada. I na primer, sada najviše volim da proćaskam sa njim i sa Kejom, s kojim sam radila nekoliko pesama, zapravo nemam vremena za to, maltene, pa do sad. Njihova mišljenja baš cenim i najčešće smo mi u studiju. Tako da me možda oni najbolje znaju i znaju da mogu da budu surovo iskreni i samim tim, pošto znam da su iskreni, onda nekako cenim njihovo mišljenje još više. Da, to su pravi profesionalci u svom poslu. I nekako, kad je Relja u pitanju, uvek imaš ono podeljena mišljenja, da li je to što je takav dobro za njega ili nije. U mojoj emisiji je 300 puta bilo polemika te prirode. Dakle, Da, jedni su u fazonu, da. jako mi smeta njegov stav, ono neka prestane jednom za uvek da se kurči, a drugi su iz fazona, ma neka tako treba da se ophodi, ono, neko će to da ceni. Da, Tako da da, da. svako ima svoje mišljenje, ali što je najbitnije, ovaj niko nije ravnodušan i na Pa kraju da, dana i makar ima stav, zapravo je najgore kada nemaš stav. I kada si mlitavku u ovom poslu, po znacima navoda, u Da, a medicu. jedan i drugi, i Kay i Rexona su dosta ono nekada surovi, konkretni, koncizni i to je dobro. To je dobro na kraju dana, samo treba uvek imati dovoljno kao vere u sebe, ne mislim kao samopouzdanje, već poverenja u sebe, da znaš da nešto možeš, da takve stvari prosto ne mogu da te povrede, već samo ti donesu dobro. Da. Treba I ih onda samo su. shvatiti na pravi način. Da. Ovaj, reci mi, koja pesma, koju pesmu, dobro znamo koju si najduže radila, ali ovaj, koja Kejeva pesma ti je ono, kad si shvatila da ćeš s tim uraditi ko zna koliko projekata? Čime te je kupio Kej?
Ovo se super nadovezuje na prethodnu temu poverenja, jer u trenutku kada sam radila, nemam vremena za to, tada sam najviše bila, na primjer, sa Cobijem i Rexonom, i oni su u tom trenutku pokušali da ubace u projekat Keja. Aha. Mi se nismo ni upoznali, niti su ga malte ne imenovali, nego kao, nemoj da se brineš, brzo ćemo završiti stvar, aranžman će verovatno raditi jedan dečko iz Zrenjanina, i ja kao bukvalno tan, tararan, kao nova osoba. No, gonna happen. Da, ja sam bez ona, ne. Znači, počeli smo Cobi i ja, i to je možda pesma i dan danas oko koje sam se najviše iscimala, ono, od starta pa do kraja. Međutim, ispostavilo se kao upoznavanje koje je bio game changer. Jer od tada maltene da je na svakom singlu učestvovao, osim na primjer singla Lava, gde sam, on je iz Kragujevca, tako da imam saradnike iz cijele Srbije. Da. Ali sa Kem sam baš kliknula, i da, tad je radio nešto malo za Nema vremena za to, ubrzo nakon toga smo se upoznali. Jako mi se dopao ovako i kao čovek. Zdrava energija. Baš neka super energija i super saradnik, nevjerovatno talentovan i brz, i mislim da će tek da osvoji našu muzičku scenu, iako je već prisutan. Da. Ne znam uopšte u čemu je fora sa njim i poverenjem. Ja isto imam problem s poverenjem, ali okej. I je čovek koji, ono, ne znam, posle našeg snimanja višečasovnog jednog dana prepevavanja nekih stvari, meni rekao, slušaj, je rekao on, poslao sam dalje Suzi ovo da znaš da ona peva bekove pa ćemo se čuti. Ja kao, ali ja nisam čula, ne razumem kako si poslao. Da. Sve će biti u redu, nema ovo što brineš sada, sve će biti u redu, nema se brineš. Ja kao, da, okay, sve će biti u redu. Iz nekog razloga ja sam sam u to poverovala i bili su ona, sve će biti u redu. I to se stvarno desilo. Tako da bravo za Keja. I ekipa, da, i Meta je strava lik, jako je talentovan, i čuli smo se i pričali, jako je talentovan, i rekao da će i on da proba kao i mnogi producenti da se oproba sad malo i u pevanju. Da znaš da to mi, kako ti nije rekao. Da, I kad smo kod pevanja i koronavirusa i svega ovoga, da tom pričom možda zatvorimo ovaj live. Eurovizija, tu si takođe imala iskustva i bila tamo u okviru grupe. Da si bila i treba da budeš tamo, i posebno nadam za to da budeš sama. Jer mislim da sama možeš i scenskim nastupom i svim drugim stvarima napraviš haos. Kako ti je zapravo bilo tamo? Kako si iskustvo ponela odatle, pa da se pozabavimo malo aktualnom temom Eurosonga trenutno? Da. Ogroman šok, mnogo puta sam pričala o ovome, ponavljam se, ali prosto ne znam kako drugačije da predstavim taj šok, jer kao tri devojke koje su tek završile Prvi glas Srbije, koji je bio gledan koliko je bio gledan, i nisu stigli ni utisci da nam se saberu, i kao pozvane smo na sastanak od strane produkcije Prve televizije, i oni su odlučili kao da naprave grupu moje tri, i prosto da se oprobamo prvenstveno na Beoviziji, i sad nas tri kao ok. Šok do šoka, jer kao Beovizija, tek smo završili Prvi glas, a onda i kao grupa, kao ko nas je pitao da želimo da se grupa. Ali naravno, kada si na početku neke svoje priče, nije da se baš uvek pitaš oko svega, i to mi je bilo ubrzo jasno. Tako da trudila sam se da što više uživam, da što manje kontrofrikujem. Bilo mi je teško to što se nisam pitala oko svog stajlinga, mnogo toga zapravo, oko bilo čega. Da. Pesma bi bila okej, mislim da je bilo okej za Euroviziju. Sad neke stvari bih u tom trenutku menjala, ali sad, znaš, sam ispredona, da, super iskustvo, nema šta tu nešto da se nerviram, bila sam prosto nemoćna, i to sam doživjela kao neki test, probica. Međutim, ovako kao životno iskustvo, ne samo poslovno, potpuno ludilo. Znači, te dane ću zauvek pamtiti,
milion izvođača i muzičara iz kao cele Evrope danima zajedno, ne samo na probama, bili su raznorazni događaji i žurke, pa publika evrovizijska koja kao pamti sve izvođače ikada i dan danas, mi nevjerovatno kada mi povremeno iskoči neki novinar evrovizijski na Twitteru ili na Instagramu mi piše kao bože, zapamtio je kao tri devojke iz Srbije, ali oni stvarno su toliko hardcore fanovi da pamte apsolutno sve detalje. Tako da, baš lepo iskustvo, puno ljubavi, puno muzike i volala bih jednog dana to da mi se ponovi, ali definitivno ne bih prihvatala da se ponovi ako se ne pitam oko svega. Da, pa ja si ovo bila divna. Da. Na kraju dana. Ali mislim da je to jedini recept za uspeh. Svi pa ljudi koji su... Bukvalno tvoj lični pečat, znaš, kao... Ne može da, bez kao, tebe moraš. Da budeš i ono, ne ide. Naravno. Da, i kako reaguješ na ovo što sad, kao, mislim, naravno da nema Eurosonga, kao koliko će to da promeni neku muzičku kulturu? Generalno, na globalnom nivou. Bilo mi je baš žao, pogotovo Hurricane-a, jer sam pretpostavila da su bile baš uzbuđene, ali koliko sam razumela, to je samo odloženo za 2021. Zapala sam u trenutku. Tu sam, prazna mi je baterija. Evo, samo je odloženo, nije otkazano, tako da će svakako učestvovati, jedino što će morati malo da se strpe, ali prosto ovo je zarad čovečanstva i boljeg sutra, da. Tako da, mislim da ne bi trebalo toliko da, da budu tužne i smorene, jer će svakako doživjeti to iskustvo. Mislim da mi je gore bilo kada sam, na primjer, videla da prošlogodišnji učesnik, ili, bože, kad je bio, da, prošlogodišnji Mahmud iz Italije, koji je tipa otkazao turneju do ne znam kog meseca u 2021. godini. Verujem da je to još stresnije i gore. Ali, opet, naspram toga ima mnogo gorih i stresnijih stvari, tako da sve se dešava s razlogom i ne treba bitno se da budemo nervirati. Pa da. Želim ti da taj novi ovaj single iskida. Hvala. To ne smijem da hoće iskreno. Želim ti ovaj da je stvarno i dalje budeš jako odgovorna, prava žena, girl power forever, što bi rekli. Ovaj, da stvarno i dalje ono svojim tekstima objašnjaš neke stvari, da i dalje nemaš vremena za loše komentare. I da se desi ta balada u nekom trenutku. I mnogo lepih stvari ono, koje čuvaš za sebe, čuva ih i dalje i ovaj, mislim da to radiš na pravi način. Hvala ti što si bila večera s nama. Hvala puno tebi i ja dočekam da čujem šta si to spremila sa Kem, baš me interesuje, tako da srećno i hvala. Eto, čekamo taj spot pa onda da džuskamo. Pa ćemo da proslavim. Da. Ajde, ćao. Hvala puno, sve najbolje svima, ćao. Kako se sad ovo